Vidim i kobasice ovde. Kobasice? Ja sam ličio bio više znate za kulen, ali kažu ciganovi snedeju to seronja. Dobro, bre, Majkoviću, tek je šesti danas, a vi već slavite. E pa osmog je već kasno, družo Pravnić. U osmog sve razvuku i odnesu ostanu samo koski puždra. A i cene dignu Majkinga, kuda izvinete. Šta je ovo ovde, Majkoviću, kancelarija ili špajz? Ovo je kancelarija. A je li to orman ili zamrzivač? Ovo je Rolo Orman, druž, preče, Rolo Orman. A je li taj Rolo Orman služi za kobasice ili za predmete možda? Tu su i predmeti. Evo, sve je u najboljem redu. Sve je u najboljem redu. Tu su i predmeti.